Molitva svetog Simeona, novog bogoslova, kojim se priziva Duh Sveti. Dođi, svetlosti istinita, dođi, živote večni, dođi, tajanstvo skriveno, dođi, riznice neimenovana, dođi, stvarnosti neizraziva, dođi, ličnosti nedokučiva. Dođi, uveseljenje večito, dođi, svetlosti bez večernja. Dođi, o sviju što spasni će biti, nadanje istinito. Dođi, o ležećih podizanje, dođi, o mrtvih vaskrsenje. Dođi, moćni, koji sve uvek stvaraš i pretvaraš i preizmenjuješ samim htenjem. Dođi, nevidivi i nikako nedohvatni i nedodirivi. Dođi, ti koji ostajući svakda nepokretan, svakoga trena sav se krećeš i dolaziš k nama u adu ležećim, o previšnji sviju nebesa. Dođi, o ime prečeznuto i sve razglašavano, koje nam iskazati ko je i poznati, kakvo je ili koje vrsno nikako nije dano. Dođi, radosti večna, dođi, venče neuvenivi, dođi, Porfiro, Boga velikoga i cara našega, dođi, obućo nepristupna, dođi, skerletu carski i vaistinu samodržna desnico. Dođi, ti za kojim uščeznu i čezne jadovna mi duša. Dođi, o jedini jedinom, jer jedini sam, kako vidiš. Dođi, ti koji me odeli od svega i učini usamljenim na zemlji. Dođi, ti koji posta samom čežnjom u meni i učini me da za tobom čeznem savršeno nepristupnim. Dođi, o dahu moj i živote, dođi, uteho uboge mi duše, dođi, radovanje i slovo i beskonačno naslađenje. Blagodarim ti što duhom jednim postade sa mnom nesliveno, neizmenivo, nepromenivo. Ti nad svima Bog i što si sam u svemu postao mi sve. Hrana neiskaziva i uvek nepotrošiva, koja se večno preizlivaš usnama duše moje i preizbireš u vrelu srca moga. Odeš do buktava koja demone sažižeš, očišćenje koje me suzama omivaš, natlenim i svetim, što ih prisustvo tvoje daruje onima kojima dolaziš. Blagodarim ti što si mi postao svetlost bez večernja i sunce nezalazno, ti koji nemaš gde da se sakriješ, ispunjavajući slavom svojom svekoliko. O, nikada se ti ni od koga ne skri, no se mi od tebe vazda skrivamo, ne hoteći da ti priđemo. A gde bi se iskrio, kad mesto počinka ne imaš? Ili zašto bi, kad se ni od koga ne odvraćaš, niti se koga stidiš? Sada se, dakle, useli u mene, vladiko, i nastani i ostani nerazdvojno i nerastavno do končine u slugi svome, da se i ja o ishodu svome i po ishodu nađem u tebi, blagi, i da carujem sa tobom nad svima Bogom. Ostani, vladiko, ne ostavi me samog, da neprijatelji moji, dolazeći svagda,
i tražeći da progutaju dušu moju, našavši te boravećeg u meni, pobegnu sasvim i ne nadsile me, videći tebe od sviju silnijega, gde prebivaš unutra u domu smirene mi duše. Da, vladiko, kao što si se setio mene, dok u svetu bejah, i da i ne znadoh, izabrao me i od svega odelio i pred lice svoje postavio, tako me i sada uspravnoga i svakda nepokolebivoga sačuvaj obitavanjem svojim u meni, da gledajući tebe, ja siromah, bogatujem i od sviju careva bivam bogatiji, i jedući te i pijući i u tebe se svakoga dana odevajući, da se i danas i u buduće naslađujem neizrecivim dobrima, jer ti jesi svako dobro i svaka slava i svaka naslada, i tebi priliči slava svetoj i jednosuštnoj i životvornoj trojici, koju u Ocu i Sinu i Svetome Duhu poštuju i poznaju i ispovedaju i obožavaju svi verni sada i uvek i u vekove vekova. Amin.